Medvar je u okviru svojih obrazovnih profila i smerova imala zanimanje tehničar PTT saobraćaja. Neki od naših bivših učenika su danas na vidnim mestima u okviru svoje profesije. Pozdravljamo današnje goste. U ime direktora Niške pošte, zamjenika, gospodina Savu Koca. Predsjednika Saveta roditelja, gospođu Suzdanu Jordanu. Naravno i direktore i predstavnike škola. Naravno, našu direktorku Snežanu Živković. Sve istine profesore i učenice. Na samom početku ćemo čuti o istorijskom razvoju pošte i tekst čita Milica Tranda-Bilović, učenica 3. četvrta. Poštanskih usluga nameće se kao potreba za prenošenje poruka na bezbedan i pravomeran način. Istorija poštanskog saobraćaja u Srbiji dugi više od 165 godina. Započeti prenosom pošte pomenicima, glasnicima, tatarima, kasnije dirižansama, potom putem železnice, automobila, parobroda i aviona. Od prvih pošta mezulama iz 19. veka, koje su bile prethodnice današnjih modernih izdanja, proteklo je mnogo decenija. Danas u 21. veku sa razvojem telekomunikacija i drugih vidova komunikacija u mnogom se izmenio profil i struktura poslovanja pošte. Današnja moderna izdanja apsolutno odgovaraju potrebama savremenog društva, te u tom smislu idemo korak sa vremenom. Najznačajniji datumi kroz istoriju razvoja poštanskog saobraćaja je 25. maj po starom, odnosno 7. jun 1840. godine po novom kalendaru, u Srbiju počela je sa radom prva pošta na Kalemegdanu u Beogradu. 1866. godine donet je prvi zakon o poštama i izdata je prva poštanska marka. 1874. godine u Bernu, Srbija u 21. zemlju sveta postaje osnivač Svetskog poštanskog saveza. Vremenski period od 1945. do 1990. godine prema važećim zakonima pošta funkcioniše kao državno preduzeće. 28. decembar 1989. osnovano je javno preduzeće PTT saobraćaja Srbije kao javno preduzeće poštanskog, telegrafskog i telekomunikacionog saobraćaja sa sredstvima za rad državnih svojina. 29. javno preduzeće PTT saobraćaja Srbije se transformiše u Položaj. 2003. javno preduzeće PTT saobraćaja Srbije posluje u okviru javno preduzeće PTT saobraćaja Srbije sa poslovnom odgovornošću. 2003. godine prenos poštanskih pošiljaka železnicom, a 2005. godine donet je zakon o poštanskim uslugama. Realizacijom programa restrukturiranja izdvojene su radne jedinice Ne mrde, bre. 2009. pošta Srbije je postala poštanska uprava u jugoistočnoj Evropi koja je u svojem poslovanju implementirala poslovno-informacioni sistem SAP. Uveden je postoje informacioni-komunikacijona mreža u sve poslovne objekte, preduzeća, Država. Znamo da znate da je PTT pošta telegraf telefon. Pisanje pisama je sastavni deo naše jezičke kulture i u mnogim književnim delima je predstavljalo osobu radnje, tok i razrešavanje događaja. Neka od tih dela su Revizor od Gogolja, Sumnjivo lice od Dušića. Naravno, ove godine se također proslavlja i 160 godina od Dušića. Pokondirana tikva Jovana Stevije Popovića, kao i mnoga druga. Sada ćemo čuti odlomke i prepiske između Tatjane i Onjegina u delu Evgenije Onjegina od Puškina. Pismo čitaju Nevena Petrović 3.3, Đorđe Isaković 3.5, scenski prikaz
likova predstavljaju Nataša Mitić iz 401 i Miloš Ilić iz 404. Pišemo. Šta bih znala bolje? I šta vam više mogu reći? Sad zavisi od vaše volje, prezrenje vaše da li ću seći. Što dođoste u naše selo, stepu, gde moj život traje, ja ne bih vas sela zacelo i ne bih znala patke šta je. Smirivši burne osjećaje, možda bih jednom, ko će znati, po srcu našla druga verna i bila bih mu žena smerna, a svoji deci dobra mati. Drugi, ali ne, ja nikom na svetu ne bih dala srce svoje, oduvek tako pisano. Nebo je mene dalo tebi, moj život sav je jemstvo, da ću te sresti između ljudi. Znam, Bog je tebe uputio, moj zaštitnik do groba bude. Sustajem, i moj um se slama, a nemo moje srce pati. Čekam, nade glas u meni, bar pogledom oživi jedno, ili iz teškog sna me preni, preporom gorkim i pravim. Završim, da pročitam strepi, od stida nemam više dah, ali vaša čast mi jemči lepim i predajem se njoj bez straha. Šta hoću, kakvom željom zlobnom pokorit ću vam srce svoje, kakvom će sad veselju zlobnom povoda dati pismo moje. Kad je u vašem srcu čednom, nežnosti iskru spazih jednom, da verujem joj nisam smeo, navici nisam dao maha, slobodu praznu nisam hteo, da izgubim pun čudnog straha. Ne, da vas viđem, da vas vratim, da svaki osmeh pogled hvatam, da vašem licu i da patim, da vas da slušam, da shvatam svom dušom svoje vaše čari i savršenstvom svih peća, da previrim pre vas u stvari i da si nasim tvoje sreće. A ja sam više od svega toga, zbog vas je lutom svetom drugim, svaki je čas života moga dragocena, a ja samo gubim, već onako teške dane stuđeno zbog pogleda. Reći skoro da se strati, a da bih bio živ u svesti, da svakog jutra moram znati da što danas na srcu. A šta je danas pošta? Gledamo scenski prikaz u pošti u kojem učestvuju učenici 2., 3. i 4. grada. Za Beograd, pošto danas smo brati rođendan, me zanima isto da koliko vremena to možemo stići.
Jako je bitno i koliko treba da se uši? Pa, dobro, treba nešto da platim. Da, koliko? Izvolite. Hvala lepo, prijem zovemo. Dobar dan, šaljem vrednostno pismo u Austriju. Jel treba neki obrazac? Samo ispište. Čak. A za koliko stiže? Pa, treba da stigne sad vremena. On ti arhitekt. Hvala vam za prijem. Ej, stižu za neki sad vremena. Da. Dobar dan, molim vas platu, dajte mi izveštaj u zadnjih 6 meseci, dajte mi neke čekove, još što je ovde kod vas vruće? Ajde, devojko, požuri! Imaš uličnu kartu, možda? Evo, izvoli. Ne trećinu! Dobro, može trećina. Pa naravno celu. Za ovo ću da se žalim, samo da znate. Sad ja i ti ulazimo. Samo da znate. Kod druga direktora ću da ide. Sinko! Dada imao je umu polako! Dobro, dete! Ja žurim na ispit, treba da platim telefon isto. Ne znaš šta ću da radim. Dete, prepolako, ubi me! Izvini baba, brate, ne mogu, žurim na ispit, pa rekao sam ti. Kako ona, Rekao sam ti, brate, ne mogu. Ni babe nisu konekte, ne mogu. Znači da... Ajde, baba, ja ću preko reda, ajde, ti si stara, čekaj. Pauza! Kako je rekao ti? Stani, brate, pauza, moram ispit, ne, brate, ne može ispit. Molim vas, ej, uči me keva, ako ne platim fond, brate, ne mogu temo, ano ne mogu. Ne u redu, ovo je pošto, ne neki red. Baba, brate, vidimo se ispit, vidimo se, baba, brate, vidimo. Dođe mi probava. Radi što dete! Pravimo reportažu za televiziju. Pa što me ne snima kad sam imala 20 godina nego sad? Strašno! Pravimo reportažu za televiziju. Pa zašto meni to nije rekao? Da odim do frizera. Samo. Ajde, dete! Ja na umu imam ovdje jedno stoji, jer ništa radiš tu! Katastrofa! Prvo, RTS 1. Koliko sad? To ne znam. Kako ne znate? Pa, trebalo bi ih oko jedan. Izvolite, baba, kaže. Sinko, penziju da mi daš. Janžetović nada. Jeste, tasto. A dete, to nisam popunila. Ne vidim ništa. Hajde, popunite. Jo, moja leđa. Hvala, dete, u zdravlje. Uzmi mi ovo, hajde. Doviđenja.
Bože, kako je on gluposti na ruke i ja ne mogu da bere. Hoćete sretno na kavu? Dobro, vidimo se prijedno. Lijepo. Doviđenja. Mara, nemate da pišeš. Već sam se zapravo. Ćao, mama. Ćao, Marija. Evo, dobro, ti? Šta ti je? Ništa, čuo sam nove cipele, Marija. Ne hoćeš da piješ kafu? Pa može. Pa ja sam mislila da ti kuvaš. Pa došla sam iz školu, mogla sam ja nešto zbog mojima. Šta ti je? Pa mislim da si ranije došla u školu. Ništa. Ništa, ma. Pa to je moje pismo. Da, tvoje pismo, Marija. Ti čitaš moje pismo. Da, Marija, ja čitam tvoje pismo. Ja mislim da to nije u redu. Ja mislim da u redu, ja sam tvoja majka, imam pravo na to. Zašto mi nisi rekla? Da sam mislila da je bitno reći. Nije bitno, znači šaljeti nekog inostranstva i nije Ja, bitno. to je moj drug. Tvoj drug. Sam upoznala. Da. Kako je to rekao? Ide svoju čeru, dobija pismo, Ona da čita znam moje pismo. Tišina. Samo nije u redu. Da bismo kroz sporu predstavu zamenili ovog strogog oca, da li imamo neke članovi iz publike da žele da zamene ovog strogog oca? Neka dignu ruku s tobom. Ajde, dođi. Vidiš ti šta ti radiš? Kako se zoveš? Tvoja glupost je bezobrazna. Filip. Sada ćemo vidjeti Filipa u ulozi oca. Da poludimo? Pošiti, poludimo. Šta? Koju me Filipu šta ona radi? Čita moje pismo, mislim da stvarno nije u redu. Od neznanca. Venac, pa da. Ne se pitam ja ovdje za nešto, se pitam ja. Kao da ona meni majka, ne ja njoj. Bitno da ti sve radiš. Da, ti si fenomenalan odam. Da, najbolje sa poslom, da moram i sad za tebi u tebe ovdje. Majka i ćerka. Pa